A najbitnije da je konačno sve završeno. Znači, već sigurno da smo svi radosni što u Zvezdi, pogotovo ja. Ja sam već tamo probao 5 godina i eto, nadamo se opet boljoj saradnji nego što je to bilo u Zvezdi. Eto, sad mi imamo sad jutros trening, dogovorili smo se, posle toga imamo sastanak, znači sa predsjednikom i ti da nam kažu detalje šta je sve dogovoreno i kako će se ići dalje i hvatamo put na Zlatibor u ponedeljak. Pa da, ja sam najstariji sam, stvarno da mi je čudno, prvi put mi se desilo, ali dobro. I Mile je došao tek pre 2 dana, tako da sam bio sam, mi već ovde dugo radimo, već od 25. smo počeli pripreme, ozbiljno se radi, momci su većinom mlade, kao što si sam rekao, sve su ozbiljno shvatili i dobro, to je normalno. Znači ima evo konkurencije, dosta ima igrača, već nas je bilo 17-18 na treningu, tako da je konkurencija odlična, a to je uvek dobro, pogotovo za veliki tim, jer se svi nameću treneru i da pokažu se normalno najboljem svetlu i da se vidi ko će proći dalje. Evo sad već nas ima sad 17 igrača, 2 igrača moraju otpasti, to ćemo sad post treninga. Pa ne, to što je ono što smo pričali, što u Zvezdi već zadnjih sezona ništa nije krasilo od tih lepih stvari, uvek se nekako na vrat na nos rešavale stvari, što sigurno nije dobro ni za Zvezdu ni za srpsku košarku. Evo, nadamo se da se konačno uspostavila ta neka da će biti u narednih par godina sigurno, što bi se reklo na prvom mestu. Ovde se znalo 25. smo počeli pripremati, sve se napred znalo kako šta ide, samo se nije znalo normalno pod kojim imenom ćemo igrati. Evo, konačno je to i Zvezda. Ostalo što tih nekih par detalja što si ti sam rekao kod trenera, što se ne zna i to je to. Pa nema šta da govorim, stvarno ipak ko sam ja da pričam o Pešiću. Sigurno i kad je bio u Zvezdi napravio rezultat za tu jednu godinu, znači veliko ime, mi ne znamo, isto ko što sam ti rekao u Zvezdi unapred, mi smo čekali da se zna ime, ovako isto čekamo za trenera, mi do sad tu je Milivoj Lazić, s njim radimo i on momak radi svoj posao odlično, znači najbitnije da se sve završi na vreme da bi se sigurno sa nekom sigurnosti ušlo u rad i u pripremu. Pa evo, jutro sam baš pričao s jednim od ovih mladih igrača i setio se nekih davnih vremena kad je to bilo, kad sam dolazio Pionir, kad je bilo pre 2 sata puno i mislim odmah sam se i naježio, tako da prva utakmica u Pioniru protiv Hemofarma sigurno da će biti Pionir pun, tako da jedva čekamo da izađemo na teren.